evo javljam se iz prevoza gradsko, malo su nam stari autobusi, a šta ćete? Život je takav kakav je, možda će da bude bolji za 1000 godina, ali ovo sad trenutno je stanje nikakvo. Narod je besan što prima plate male i nema ni za sandale, a šta ćete? Dok oni gore koji kroje kafu imaju i za mafu i za decu da idu na koleđ, a ova deca što im roditelje skromne, oni moraju autobus stari, a imaju dušu, a ko za običan čovjeka ima dušu? Samo ja. Ja sam normalan. A oni koji nas vode, oni nas vode do provalije i gurnu narod u provaliju, a oni da uživaju dedu Musaku, a ne po mraku, nego na svetlo dana, a oni su mračni. A oni kažu, bit će bolje, ali to je s njima će da bude bolje. A nama sve gore i gore. Šta ti misliš, druže, da će da bude bolje? Hoće. Sutra, a? Malo sutra. Kaže ti, drugarice, nešto. Javi se, ti si deo naroda, ajde ti javi se sad. Kaži nešto. Šta ti misliš o tome? Ne bi da znao. Šta ti misliš o tome, drugarice? A ti misliš o tome, bre? Ti si mlađa generacija. Biće bolje. Jedi, krompir. Biće bolje.